Mislim da je sednica krenula u jednom dobrom pravcu, zatim svi zahtjevi koji su postavljeni kao dopuna dnevnog reda, većina odbornika je mislila onako kako je mislila, zatim su odbornici ti isti koji su to zahtevali, napustili sednicu smatrajući da nije njima udovoljeno. To po meni može da se napušta, ne mora da se napušta, to ne znači da se mora svakome udovoljiti. I kasnije sam tok sednice je prerastao u jedno nasilništvo, što uopšte nije u redu. Bilo je, ako recimo neko kaže, on je manje pošten od tebe ili više pošten od tebe, ili ako neko se izrazi, on je manje lopov od tebe ili veći lopov od tebe, to u stvari suština je ista, neko se nađe uvređen, neko se nađe neuvređen. Ovdje je bila postojala osnovna stvar da prekinemo skupštinu i da određenog odbornika odstranimo iz same skupštine. Nisam hteo ni to, hteo sam da se to mirno završi kao što je završilo, ali apelujem na svi da u buduće to ne radi, jer neće se više tako nešto tolerisati. Jer mi dobacujemo sa svoga mesta svega i svačega, a posle kad neko nešto drugi kaže, onda nam je taj drugi kriv. Onda su svi krivi, samo oni. Ovo što je bilo na ulici danas ispred, to je njihovo pravo i ja želim da se odbrane reke Stare planine, ali mi ne možemo da kršimo zakon i ponovit ću po ko zna koji put da gradska uprava, odnosno grad Pirot, nije odgovoran za sve te dozvole koje su date ili nisu date. Republika Srbije daje dozvole, ministarstva razna daju dozvole, daju saglasnosti, Republika daje, opština, odnosno grad, ne daje. U budućem prostornom planu, i ja želim, da ne bude mini hidroelektrana, sigurno da to želim, ali da li će Republika prihvatiti, pošto ona upravlja tim delom, to je pitanje jedno. Mi možemo 100 puta da kažemo nekome ne, ne može. Ako oni smatraju da je to u njihovoj ingerenciji, oni će takvu odluku i doneti. Prema tome, mi ćemo poštovati zakon i u buduće, a gledat ćemo maksimalno da se ogradimo onoliko koliko možemo.